Sve što je bilo na umu izneto i na drum, Aleksandar Nikolić je oprostile Filipu caru sve prevare, ružne reči, nepromišljenje postupke kojima se ogrešio nju, pa je prešla da živi u crkvenicu. Ona pokušava da pronađe mir koji je sada neophodan. Međutim, Maja Marinković tvrdi da se njihov život ništa nije promenio dok Filip izlazi i vare je sa kim stigne, Alex ga kući trudno čeka. Ja mislim da je to prava ljubav, oni su rođeni jedno za drugo. Ne šalim se kad to kažem, ona je reality jadnica. Ona ti je devojka koja će da sedi kod kući dok se on k, pa kad se vrati, ona će mu oprostiti. Pa ko ne bi voleo takvu ženu? Priča o emisiji kako je tuka, kako je maltretirao, kako je koristio substanci, onda se pomirje. Pa ko je to lud? Maja je krivo što je on njoj slao poruke. Što je on meni slao poruke, ako je srećan sa svojim verenicom. Ja sam ga iskulirala kada me zvao da idem u njegovo selo, ali uvek imaš devojke čeviluk, navikle su verovatno o to na poziv, govorila je Maja za medije, te dodala, jadnica koju dečko vara, užas za trudnu Aleksu.